I pasivno ljudi, samo super sam Srbije, danas ćemo raditi da li je Goku zapravo glup. Zapratite moj Dragon Ball fan page, mi možemo komentirati na ovu temu. Prvo ljubi pozdrav za ovog lika, pošto mi tražili za ovu temu. Ovaj lik je već sve rekao, tako da sad ću ja to isto reći. Čak i DB Balkan snimio video o ome, tako ljudi da imate na njegovom kanalu, to već pre 3 godine lik izbacio, tako da ono. Da, i imate Goku provale, tako da tamo možete vidjeti koliko je Goku zapravo glup. Mislim, Goku je glup za neke, one, za neke stvari glup, ali kada treba se bori, on je, znači ono 100% ozbiljan, nema ono šta. Kao što je rekao ovaj lik ovdje, Goku je za neke, znači Goku je 50-50, tako da ljudi, on kad se bori, on je maksimum ozbiljan, a kad se ne bori, kad je neka chill situacija, on je glup ko, znači glup je ko točak, brad. Tako ljudi, da, To za ovaj video nema šta da kažem, pošto Goku i nije možda glup. Mislim, to je isto kao, znači ne zna se bukvalno, on je za borbu je prebe pametan, znači ono za to, za trening je isto ono super, a kad treba da radi nešto je previše glup, tako da, to je to za ovaj video, ostavite like i subscribe, pišite komentarima još neke teme, sve ću ih snimiti, tako da do sljedećeg viđenja, ljudi, veliki pozdrav.